Jedno je rad u kancelariji, a drugo je rad u šumi. To bi trebali oni znat, i oni u kancelarijama, i oni na onom sastanku. Jer ja kad sam god došao u kancelariju, oni nešto žderu. 8 sati topli obrok, 9 sati topli obrok, 12 sati topli obrok. Kad sam god došao onom referentu, on nešto ždere burek i kefir pije. I nek pije i ždere šta hoće, samo nek me ne gleda kada sam pao s neba. Kada nismo iz iste firme. I kad ti njega vidiš, samo kako on sjedi, malo mu je što mu naložiš iz kotlovnice, nego si stavi grijalicu između noga i pari. Šta pari? Zavisi je li muško ili žensko šta pari. To je dokazato. Ja bi njega gore na topli obrok, na balvan leden, pa da mu se govno u njemu sprzne, pa da mu ja grad donesem. Trebuješ ga u čarši s mesom, a šoferi svo meso pojedu do ga donesu nama gore na radilište. I ne bi pola jada bilo, nego kad ga ja gledam onim plislavim rukama, od kolomasti turami u grad, drom se moj otkine, a moraš jest, jesi gladan. Ja bi njih sve natopli obro gore na ledeni balvan, nikad mu više grijalca ne bi pala na pamet da se pari, nego bi drugačije postupao. I drugo, kad god dođeš, drugom prilikom on sasalak. Stalno se nešto sasaju i stalno nešto balegaju, da kafe ispijaju i sve nešto, one, realizacija milijarde i ostalo. Kako se to more rešavat kad se kafe ispijaju i pušu cigare, ne vidiš podavice oči od tamo, oni meni gore. Sve je to preko naši, jel ne?